Sve što želim reći za kanal od Ivana Pletenice je da za kvalitetan video moraš znati jebeno montirati ko ja, sastavi neku brutalnu montažu. Nego ovo tu će baš onak legit biti onako odvratno. Brutalna montaža je gotova. Donio si one bomboni! Da. Odvratno je, stari moj. Is. Daj probaj. Ne pomiri, aj uzmi ja. Dosta zabave. Kao nemojte smijat, nisam upadio u kameru. O, smrdive čarape ovo. Stari moj, ja ne znam kako tebi čarape smrde, ali ovo je užas. Čarape su bolje. Rađe bi čarape mirisao. Zanimljivo. Uj, već mi se... Neko voli tvoje jajca? Fuj! Kaj nije button popcorn riba bio, a? O, kaj dok zagrizeš ovo. Neko tu stare gorno, to je sve loše. Sjetim da je dog food. Ja isti. Jel tako? Ajde, 3, 2, 1. Lako. Hođo. O, full baby wine. Baš ono sjetiš. Je fino. Odvratno. Kako? Miris ti ode u nos, koji? Prefino. Ovo je najodvratnija stvar na svijetu. Pa nije kasno. Nikad nije kasno za Mekić na Heinzlove. Evo sam da ću biti dobar dječak, uzoran učenik. 3 ujutro, sutra da vidim faksu. Idemo na Mekić Heinzlove, na kraju struku. Evo, Ana nas je čekala malo. Aj, vidimo se na Heinzlove. Renica, nemaš baterije. Kaj? A ne! Followajte me na Nešto tu kateru. Digni iso. Dignuto je maksimalno. Napalio si ju sad. Malo sam mokra. Viš neku krevetu. Lažda. A, koliki ti je iso? Iso 32.000 to! Moraš imati dignut iso. I ovo je Skrile. Skrile je inače poznati hrvatski youtuber. Pa on ima više od Poznatiji tebe. od mene, ali ja imam knjigu. A sad ću, daj mi malo kameru, bravo, tranzicija je. Ovo tu je moj prvi dečko, ovo tu je moj drugi dečko, treći dečko je u Srbiji, ne, Luka je prvi dečko, Skrila je drugi dečko i da, dakle, treći je Srbin, samo digni iso, nek bude čvrsto i digni. Moraš iskatati onak se. Stani! Ko ti je kurac? Gled crveno. Da, fakat. Aj, neka vidimo se. Zlaka nije ostala, ono je. Si ti dobro? Ne, boli me slezena, bura. Odi kod doktora. Moram. Znaš ono crnca? Luka! 5 kuna. Za? Ja moram reći uopće. Kaj, ne kužiš? Znači, pogledaj. Kaj, ak se provozam? Da. Veliki, stari moj. Pa kaj? Ivane, 25 je to. Ovo je 25-ica. Ajde 25. Ajde! A neće mi dati. Ajde 25 i još 5 kuna da te snim kamer. Daj mali probudi, ovo je preveliko. Ćao. Kažem da je manje ono probudi. Ajde, probaj. Ne bre. Imaš prekratke. On isto prvi put u životu pokušava, tako da... Mala. Nika, aj ti. Za 5 kuna. Da napravim rupu. Dobiš 5 kuna. To, evo ga, rekord.
Ajde, Luk. Aj Luk. Ne, imam prema. Može. Viš da je rekao stručnjak. Pustit ćemo ti sit. Aj ti Jurki. S ovim svojim... Ne, aj ti Varenca. Ajde, probat ću ja. Ajde. Aj. Ajde, da ja ću Mogu ti ja uzeti. probat? Ajde, probaj. Koliko je teško? Od 1 do 10. 101. Nemoguće u jednoj večeri uspjeti. Treba mjesec dana vježbati. Challenge accepted. Znači sam sjedneš i voziš ono. Pitanje je kao Ajde, molim Boga. To! Ne, možeš. će cilj skočiti. Držiš se tu. Fraja će beton strgat ono. A, to je to. Duo backflip. Možeš 5 puta probati. Super. Skoro. Aj backflip ono, kakve su to fore. Nice! Bravo, bravo. I sad probaj stabilno. Probaj sad sjesti. Trebaš pomoć. Sad padne. Kako se pada? Zato ne moraš brinuti, to će se srediti samo. A, to tamo. Okej, sad... Kako se... Sad samo voziš ono. Sad, da bi vozio, ako želiš voziti, trebaš se najprije malo nagnut naprijed i onda pustiti štangu. Kao da padaš naprijed, to je vožnja. Vožnja je kao padanje. Pusti štangu nakon kaj se nagneš. Ja mislim da trebaš naprijed ići. Čekaj, ovo je najviše tijelo izme kaj sam u životu radio. Hrabar si. To je to, imamo vlog content, ono možemo ići. Vjerojatno je ove velike No, ne, evo ga, dečki. Ne mogu ja ovo. Bazi. Da. Možeš skočiti? Bomba. Zice. A, znači pol dana samo loviš bicikl. Znači to sad kako je Venecija išlo, ne? Reći stop. Okej. I sad ovako uzmeš. Spruži ruke. I sad na svako pitanje koje ti postavim moraš odgovoriti sa ne. Okej? Tvoja karta bila as. Tvoja karta bila 3, 4, 5, 6, 7, 2, dečko, dama, kralj, as, srce, dijamant, tref, kara. Dva dijamanta. Je bila 2 dijamanta? Je bila 2 dijamanta? Okej. Idemo da